Pozdrav svima ljudi, ja sam Lucky Games i ako ste čuli da je neko podrignuo, to je bio moj brat. I vidite, ubio sam dve ajkule. Okej. Ne snimam Space Cam zato što je ovo kao neka najava da snimam Stranded Deep konačno. Pa idemo sad malo da se bijemo sa ajkulama, da vidim da li nije mi se povratila energija. Ali nema veze, za sad idemo malo da pojedemo kokosa. Samo nemam pojma kako da napravim vrata i kako da stavim krevet na foundation. Samo mi to pomozite, molim vas, pišite u komentarima. Ovdje stavim i napravim vrata, ne piše mi door. A stavim sav materijal koji je potreban. Piše ili roof ili wall. Ili ovo da stavim ovako. Support da stavim. Sad molim vas, pomozite mi zašto neće. Za door. Ali zašto neće da mi se stavi krevet ovamo? Da ga privučem? Neće. Da ga stavim tu da napravim nov? Neće. Da ga ovaj polomim? Neće. Nema šanse. Samo ispod se pravi. Izvinite. Dobro, idemo malo da lovimo ajkule. Samo da vidim. Ajde malo da lovimo neke male ribice, pa ćemo onda tek kasnije malo da lovimo ajkule. Ok, gde? Pa gde su? Nema ih nigde. Evo. A ne. Zapravo jeste, ali... Ne, nije. Ne. Nema više kiselnika. Ajde bre, gore. Ima li ovamo neka? Mislim da ovamo ima. Mislim da tamo imaju i neke bolje ribice. Evo. Ovo moram da uzmem. To uzeo sam. Angelfish. Ubio sam angelfish. Ok, sad samo da skinem sa koplja i ispečem. Ok, levi klik i angelfish. Stani, šta? Šta? A medium fish. Oh, brate, to je nevjerojatno. Dve sardine sam lovio i lovio sam još jednog sličnog kao angelfish, ali pojeo sam ga. Otrovni su, nemojte da ih jedete, a ja sam ih ispekao pa sam ih ovo. Ok, daj malo da stavim stikova. To je dosta. Ok, sad kao prvo moramo da idemo da se lovimo, da se bijemo sa ajkulama, da ih bijemo. Pošto smo ulovili angelfish, onda moramo i ajkule. Još ajkule, baš mi je krivo što sam samo dve. Evo, ovu treću kad ubijem, uzet ću meso od nju. Evo još jedna angelfish, zapravo još puno. Ali to nema veze, zato što mi idemo sa ajkulom da se bijemo. 2 sata kasnije. Gde su? Vidim, nisam tako ja mislim lovio. Idemo do ovaj brod. To sam pokupio sve i taj brod sam pokupio i ovaj brod. Ali nema ih ajkule. Pa baš me briga. Fuck. Ajkulice, gde ste? Kakva je bre ova riba, sardina. Nema veze, nećemo da se bijamo.
Ajde bre više. Nema ih, nećemo da se bijamo s njima. A ko igra ovu mapu, neka mi pokaže ovo. Šta ovdje ima? Ja sam išao, nisam baš dobro video i kliknuo sam levi klik i nekako sam to pokupio. Nemam pojma i nema ga, nisam ga ja ovdje imao u inventory. Šta sam sad uradio? Bacio sam mačetu. Okej. Pa samo ne znam kako da pomerim ovaj kovčeg odatle. Mislim da ne može da se pomeri to. Ne može. Okej, već 5 minuta snimam i više. Ajde ubijemo ovu kravu. Porodice krave idu na izlet. Šalim se. Dobro, ajde da je stavim sad ovdje. Ispeći ću tu kravu. Gledajte koliko sam skupio lightera. To je upaljača. Daj mi ovo. Ali je to puno ili prazno? Ne da je... Puno je, popio sam vodu, ne. Okej, to je kuvana voda, mogu da je pijem. Nisam znao. Dobro, ajde da vidim da li je... Fish, sardina, nijedna sardina ili rak nisu, ili krave nisu pečene. Ajde vidjet ćemo ovaj pocket knife. Imam 2. Ja više ne koristim, šta će mi. Evo, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedeće, a do tada veliki pozdrav.